radi mimiku, a mimiku. Ali mimiku kao zajedno. Možda nešto onako baš tiho. Čekaj, bolje. Ne, onda bi to ne bilo. Slušaj, slušaj. Stajemo ovdje, ovako se čučimo, ja ne kažem sa unom da se pitamo da se oni ruk kao brate su unu. Da nam imamo tu neku priču kratku. U tom momentu, svom dominaciju da se sa unom. U tom momentu, to je moja zvijena. Ne ide ovdje u ovo te grije. Ti ulaziš prvo vas, da li si imali vratima kako se čudi. Da, da. Ne, da. A misliš da ta žuka bude ovdje, ja sam gledam u žuku. Misliš? Ali ovdje na gas ne, žuta! Ženom, to je sada, šta priča? Čudi, u momentu kad mi ovdje se pojavljamo, pa svi gledate u nas i to bi kao malo i izvjeti naša liče. Kakav klošar. Kako šaba, ne? Ne, ovako ću pričati, kako šaba, ne? Isi to! Kad uđemo gore...